Kaži mi čime se hraniš, šta radiš? Pa eto, iz kantusu, teni. Ne jedeš ovo? Ne jedem, be, padne nešto koje je dobro i to to. Nikakve problemo, stavim mi ljudi tamo do kontejneru, nema nikakve problemo. Imaš prema. Negde spremaš hranu? Nema, Crveni krst sprema, idem u Crveni krst, nema sad ovaj mesec, nema. Ali mi je najteže, kad decata ne idu u školu, onda nema, sandviči, nema banane, nema ništa. Jogurti, nema ništa. A gde uzimaš Crveni krst? Ovo je, kod škole te se kupi kad deca idu u školu pa izbate od sandviče, to sve čisto i sok i bilo šta, jogurt, sve. A gde primaš hranu? A u Crveni krst primamo u Radindu. Dobro, a sad? Imaš je tamo u pećinu, šta imaš? U pećinu sve imam i tamo si spreman. Imamo knjište, imam kod to spreman si sve tamo i tamo. Kuo dobro, kronke. Ali ti si do sad pričao da stanuješ u drvo. Ne, drvo je odnela, drvo je gore bilo, pa je odnela oluja i tako da sad u četvrti mesec, kad je bilo u Banat oluja, ja sam spavao gore i sa sve kolibom. A od kada spavaš u pećinu? U pećinu poviše, spavam i ovamo kad malkačkom... Pa kamo kad mu dadeš gaz? Kad mu dadem malo gaz, pre... Pa kamo, gde ti je to? Evo tu možda 400-500 metara gore. Šta ima tu? Tu je bila koliba, tu imam sve kokoške, sve divlje svinje, ona je gore uhvaćena... Pećinu. Pa čekaj, to prodaješ li ili kolješ i da jedeš? Pa, a kad zakoljem i serem i nemam ništa, ovako oće neće dođu s njima i iđu sve bez problema. Ti za reklamu živiš? Pa ne samo za reklamu, ono neko od nešto mora da živi. Evo recimo i vi novinari od nešto mora da živite. Plaćaju li ti kad te snimaju? Pa, nešto da du, nešto ide na rate, nešto na Crveni krst. Ali, eto, ne mogu da se sakrijem od novinara. Nađu me, eto, gledaj. Dobro, ali što ti država ne pomogne, živiš bolje? Pa da, ali ja nikada nisam kukao ništa.